Dobro veče svima. Moje ime je Veljko Karadžić i pravo mi je zadovoljstvo što večeras u svojstvu domaćina mogu da vam poželim dobrodošlicu na ovaj najnoviji online događaj organizacije Mensa Srbije. Kada sam razmišljao o tome kako najbolje predstaviti večerašnjeg sagovornika, na prvu loptu sam pomislio pa to će biti veoma lak zadatak. I kako sam samo naivan bio. Naime, kada imate sagovornika čije se aktivnosti i postignuće prostiru na toliko različitih polja, postaje veoma izazovno tu osobu najaviti koncizno, a opet ne izostaviti neke od najvažnijih stavki. Moj večerašnji sagovornik je diplomirani inženjer mašinstva, student najbolji u svojoj generaciji, potom je magistrirao iz oblasti menadžmenta. On je međunarodni konsultant za razvoj kompanija i zaposlenih. Jedan je od vodećih predavača čuvene Mokrogorske poslovne škole, autor je knjige Razvoj veština menadžera i programa za unapređenje kreativnosti. Ekspert je za razvoj umnih sposobnosti Nacionalnog centra za talente. Govornik je na međunarodnim konferencijama o darovitosti, tribinama, kongresima, forumima i okruglim stolovima vezano za efikasne metode razvoja kompetencije i transformacije sistema obrazovanja. Jedan je od pet ambasadora MES International u okviru Leadership Exchange programa međunarodne Mense. Moj večerašnji sagovornik je Predrag Đukić, potpredsednik Mense Srbije. Peđa, dobrodošao u večerašnji događaj. Hvala ti veliko na dobrodošlici, a isto tako i na predstavljanju koje je bilo prilično detaljno. Večerašnja tema koju ste mogli da vidite iz poziva su praktično se tiče srpskih studenata na prestižnom Britanskom univerzitetu Oxford. Peđa je, pored svega ovoga što sam ja naveo u uvodu, zapravo i idejni, ali i organizacioni tvorac jednog divnog dešavanja koje već prelazi u tradiciju. Ove godine je četvrti put, ili tako Peđa, održano. To je Dan srpskih studenata Univerziteta Oxford. Dragi Peđa, da li možeš da nam ukratko kažeš odakle ideja, kako je sve počelo, zašto baš Oxford? Da, to je dosta interesantna priča. Ja, moj prijatelj, Nebojša Nikolić, je pokrenuo razgovor na tu temu jednom prilikom, pošto je znao da se bavim obrazovanjem i da me to polje interesovanja. I rekao mi da je njegova ćerka upisala Oxford i sad ima problem da nađe sredstva, zato što sredstva nisu mala, zapravo veoma su visoka. Treba je skupiti 40.000 evra godišnje, a oni studiraju bar 3 godine. Te 4 godine, to znači bar 120.000 evra je bilo potrebno obezbediti. I onda su oni krenuli u potragu, njegova ćerka i on, kako da nađu ta sredstva. Poslali su preko 100 mailova na različite adrese naših kompanija i skoro niko nije odgovorio. Jedna kompanija odgovorila, uplatila 1000 evra i otprilike to bio rezultat njihovog traganja za pomoć. I sad oni su nekako i mogli da reši taj problem, imali su stan koji su mogli da prodaju. E sad nema svako stan i ne može svako da se odrekne stana, ali tako, za takve namene. Međutim, Nebojši je bilo jako teško što mnogo dece naše, vrhunske, koji upišu Oxford, a to je verovatno najteže upisati, oni imaju izuzetno teške testove, zapravo tamo ne završe zato što nemaju sredstva koje će ih tamo poslati, da kažem. I pritom, Oxforda je jako mali broj stipendija, recimo svega nekoliko, 3-4 za ovaj deo sveta. Tako da, u principu, naše devojčice to mahom pokupe i onda ovi su i ostali jednostavno moraju da se povuku od neke druge univerzitete koji su značajno jeftiniji i tako dalje. E sada, nije to kao Oxford skup koliko smo mi bili u lošoj poziciji, u stvari još uvijek smo, zato što su, recimo, građani Europske unije plaćali, na primjer, njihova školarina je bila oko 9.000 evra, zavisi od koleđa do koleđa, ali prilike to je red veličina, dok je recimo za nas 25, znači za ljudi iz Srbije 25.000 evra, em teže zarađujemo, em plaćamo mnogo više i onda nije čudo što jedna, recimo Bugarska koja je uporediva sa nama, ima 5 puta više studenta tamo, a to je izuzetno značajno. Znači biti na Oxfordu nije... Vrlo zanimljiv podatak što se tiče tih školarina, ali to je razlika samo zato što su oni iz Evropske unije pa imaju neke beneficije. Tako je. Aha. I jedini razlog. E sad vidjet ću kako će se dešavati do Brexita, da će oni zadržati takve privilegije ili neće, ali u svakom slučaju nama neće spustiti tu školarinu, to je ono što je problem. Jasno. Znamo da je Oxford zapravo, ako ne najprestižniji svetski univerzitet, zapravo jedan od najprestižnijih, je li tako? Da, apsolutno. A recimo po Timesovo listi
gde se rangiraju 1600, preko 1600 univerziteta po cijeloj planeti, opstavno već 6 godina za redom drži prvu poziciju. Da, ima različitih listi, ali uvijek je među prvih 10. Na Timesu, recimo, na Timesu listi je on ispred i MIT-a, i Cambridge-a, i Sorbone, Yale-a i tako dalje. Dakle, to je nije lako, a oni su to uspjeli ne jednom, nego 6 puta za redom, što je stvarno pokazatelj da govorimo o vrhunskoj ustanovi na ovoj planeti. Da, i svaka država treba da se ponosi zapravo sa svakim pojedinačnim studentom koji tamo uspe da se upiše na neki od koleđa i da stiče ovaj vrhunsko znanje. Sam si pomenuo da je zapravo ova priča i krenula odatle zato što nije bilo dovoljno financijske podrške za klince koji briljiraju i koji imaju priliku da upišu ovaj Oxford uopšte. Šta se onda desilo? Prije nego što odgovorim na to pitanje, ja bih samo se vratio na ono što si jako dobro zapazio. I rekao si da treba svaka država da se ponosi sa da kažem, građanima koji upišu, ali ne samo to, zapravo mnogo, mnogo više od toga. Ne treba zaboraviti ko tamo sedi. Interesantno je recimo reći da taj univerzitet ima alumni klub koji broji preko 250.000 članova, da ima preko 120 osvajača olimpijskih medalja, da ima 26 dobitnika Nobelovih nagrada, da ima preko 30 svjetskih lidera, a to znači predsjednika ili premijera. Dakle, ideja što je nas recimo dan danas nosi jeste da ti ljudi, ti naši mladi ljudi dele klupe sa budućim liderima ove planete. Dakle, da možda dele klupu baš sa nekim koji će biti predsjednik neke multinacionalne korporacije ili koji će recimo biti jedan od u kabinetu savjetnika nekog moćnog predsjednika i tako dalje. I onda uopšte nije to mala stvar. Zapravo to je suštinski bitna stvar. Ja bih samo podsjetio kako je odnos koji je Mihajlo Pupin i ugled koji on imao u stvari puno značilo za istoriju ove zemlje i na trenutno stanje kako god. Dakle, to mogu da budu ključne osobe koje će zapravo da promene tok istorije i svaka država koja to zanemaruje u principu se ne strateški, nego i vrlo neozbiljno ponaša prema svojoj budućnosti. E sada, vezano za pitanje za finansiranje, šta si mi pitao? Pa pomenuo si da je cela ideja ovog danas srpskih studenata Univerziteta Oxford krenula tako što jedan čovjek koji je slao svoje dete na studije zaključio da zapravo tim mladim ljudima zaista je potrebna pomoć. I to je neko valjda bila neka klica iz koje je proklijala ideja za ovako nekim okupljanjem srpskih studenata na tom univerzitetu. I šta su zapravo ciljevi ovog događaja? Da. Nama su prvi cilj je bio da pomognemo da što više naših tamo dođe. I onda smo počeli da razgovaramo sa potencijalnim finansijerima i tako dalje. I onda smo vidjeli da postoje prilična apatija. I nama su tako i rekli, ove ljudi koji imaju neke fondacije i tako dalje, rekli su ovoma, bit će jako teško i možda je i nije smisleno ući u tako nešto, jer sredstva će biti problem. I to se pokazalo kao činjenica, jer rekli su da će biti potrebno ogromni novci i tako dalje. E sad mi nismo odustali, mi smo dali šta možemo da uradimo i recimo do sada, u 4 godine, mi smo obezbedili 6, da kažem, stipendija od u visini 5.000 evra, to ono smo uspeli da uradimo. To je neki 30.000 evra, to je zaista za nas bio veliki, veliki uspeh. To njima ne rešava problem, ali recimo doba korone to je bilo izuzetno dobrodošlo pomoć, jer jednostavno su se poremetili ti finansijski tokovi i recimo roditelji koji su bili dobrostojeći odjednom su došli u problem i tako dalje, tako da smo tu mogli da pomognemo. Ali to definitivno nije naša misija, zato što jednostavno nismo dovoljno sposobni. Nemamo neko ko će stati iza nas da to rešimo sistemski, pa smo onda fokusirali na ono što možemo da uradimo. Recimo, obezbedili smo 6 letnih praksi za naše studente. To je jako interesantno. Oni dobiju ponude iz različitih kompanija, recimo da ostanu u Londonu i tako dalje. Međutim, Beograd, na primjer, ima jednu neverovatnu prednost. Ono smo sve ostale gradove na ovoj planeti, a to je da su tu njihovi roditelji, njihove porodice, njihovi prijatelji i oni jednostavno žele da budu u Beogradu na praksi. Znači da nešto nauče, da imaju nešto da stave u svoj CV, ali da budu sa svojim najdražima. Tako da smo imali tu veliki uspeh. To gledamo da obezbedimo neke materijale koje mogu da im pomognu. Recimo, na jednom skupu smo
razvili zajedno sa Vuk Radović, se zove student koji je genijalac naš, on je napravio jedan dokument kako doći do dobre prakse, recimo. Tako da jednostavno pokušavamo na sve moguće načine da pomognemo, ali ono što je najveći benefit jeste zapravo što ih okupljamo, što podelimo neke lepe trenutke s njima, što ih upoznamo sa uspješnim ljudima sa ovih prostora i na ovim prostorima, i na kraju krajeva mi odrađujemo neka predavanja koje mogu da vam budu velike koristi u životu. Eto, to bi bilo recimo neki glavni ciljevi koje mi ostvarujemo. Sjajno, samo umrežavanje tih vrhunskih studenata, budućih lidera, kao što si sam rekao, na globalnom nivou praktično, znači puno. Njihovo umrežavanje sa ljudima odavde znači još više za ovu zemlju, pretpostavljam. Ja se sjećam, kad smo pričali na tu temu, meni je bilo recimo intrigantno ovo što si pomenuo. Ja sam te pitao, Peđa, zašto bi neko iz Oxforda uopšte tražio praksu u Srbiji, kad su njima otvorena vrata svih svetskih kompanija, i ovo je tako jednostavan i tako lep odgovor koji si sad ovde sročio, jeste da sve velike svetske kompanije posluju i u Srbiji, a ovde su njihov krevet iz srednje škole, njihov krevet iz detinjstva, njihovi roditelji, braće, sestre, prijatelji, svako njih želi da na 3-4 meseca preko tokom letnjeg raspusta dođe ovde. Nešto eto što je tako trivijalno, jednostavno, a trivijalno bitno iskoristiti kao prednost i te ljude povratiti jednog dela godine da budu u Srbiji, da se vide sa svojim prijateljima, da prošire priču o univerzitetu i tako dalje. Koliko zapravo naših studenata uopšte ima na Oksfordskom univerzitetu i koja je to paleta nauka, umetnosti, oblasti koje oni pohađaju? Kad smo počeli 2019. godine, onda je to bilo oko 27 i to je bilo na svim nivoima. Znači osnovne studije, master studije i doktorati. Što je relativno malo, sorry, to je apsolutno malo, ako uzmemo obzir da tamo ima preko 20.000 studenata, onda je to prilično zanemarljivo prisustvo. I sad je situacija još gora. Dakle, zbog ove korone i tako dalje, broj naših studenta tamo opada. A što se tiče pokrića oblasti, to je najšire. Dakle, mi imamo od inženjerstva do prava, imamo dosta i naših studenta koji odu na master studije tamo, znači samo na godinu dana, ali u svakom slučaju to je značajno prisustvo. Dakle, jako je bitno otići tamo, upoznati te ljude, da oni upoznaju nas i tako dalje. To su naši najbolji ambasadori. I bukvalno imamo i muzičare, znači ljudi koji recimo studiraju orgulje, recimo koji su vrhunski dirigenti, recimo neki Predrag Gosta, recimo je dirigent, bio dirigent i londonske filharmonije i tako dalje. Imamo zaista ljudi s kojim možemo da se ponosimo i dičimo. Interesantno je da puno devojaka je na inženjerstvu i to su vrhunske u svojim klasama. Tako da matematika, pošto imamo jako dobru gimnaziju matematičku u Beogradu, onda dosta njih odlazi matematiku i fiziku. Imamo teoretske fizičare koji su vrhunski. Imamo i boga mi i primenjenu fiziku, što je recimo posebno, to ću pričati malo kasnije, ako stignemo, to je fenomenalno iskustvo koje sam imao 2020. godine kad sam posetio laboratoriju, kad me uveo naš Milan Krstajić koji bukvalno ređa atome u prostoru i sa svojim timom prave materijali koji ne postoje u prirodi. Sad meni nije bilo jasno, to je jako teško. Da. Što to rade kad postoje računari i simulacije, on kaže ne, stvarnost je suviše komplikovana da bi to moglo da se simulira računaru i ovo je nama lakše. I ja sam bio impresioniran, recimo to je laboratorija koja se nalazi 20 metara pod zemljom, 17 metara armiranog betona je deli od ostatka sveta. Ako se nešto desi da ne ostanemo bez pačata planete, to je bilo prilično loše. Ali imao sam predavanje, Milan me odveo tamo i sat i po mi je pričao o svemu tome. Ja sam mogao da ga pratim i bio sam oduševljen kakvi mi ljude imamo i tako dalje. To je zapravo i bilo je početak našeg druženja. Posle sam sa Milanom sarađivao na organizaciji, vidjet ćemo to, 2021. godine događaja, potom i 2022. dakle ove godine, i svako bi preporučio tako nešto, ali to ne može se kupi. Divno, ako sam ja sad shvatio, ti praktično ljude koji studiraju tamo na neki svoj šarmantan način uvučeš i u samo organizovanje iduće godine ovog dešavanja, je li tako? I tako vršiš dodatno povezivanje njihovo. To nije neka moja namera. Bila naravno da je to san, da imamo tamo ljude koji organizuju. To je bilo nešto nama prilično
daleka misao. Desilo se to da 2021. godine nismo mogli da imamo uživo, a onda su oni mene zvali, rekli su Peđa, bilo bi lepo da organizujemo, ja kažem dobro, vi ste po cijeloj planeti, možemo samo online, oni kažu to smo i mislili. I ja rekao, ok, ali ja nemam ekipu, oni kažu mi ćemo biti tvoja ekipa, ošto nije problem. Divno. Milan je u Oxfordu, inače momak je diplomirao u Cambridgeu, doktorirao u Oxfordu. Petra, inače iz Australije, koja naravno ima i od ove naše gore listije i dolazi i u Beograd i tako često, čak je bila učesnica na tribini jedne konferencije o darovitosti koje MENS organizuje pored tebe, ti si tako. Da, to je bilo veliko zadovoljstvo meni da budem deo tog panela stvari. Da, izuzetno događaj. I Katarina Vukosavljević, koja je u Rotterdamu sa svojom porodicom, tako da smo mi bili raštrkani po planeti, napravili smo jedan online događaj koji je bio zaista ovako za uživanje. I ja nisam mogao ni da pretpostavim tako biti interesantno, a bilo je fenomenalno. Toliko je bilo dobro da smo mi rekli, ok, hoćemo da organizujemo uživo, krećemo. I ta ista ekipa koja se okupila kod tog online događaja je zapravo realizovala i ovogodišnji događaj koji je bio velelepan. Ja sam se naježio, ako mogu da kažem. Imao sam sreću da budem deo tog online događaja i da upoznam ljude o kojima Peđe priče. Mislim da i za tako kratko vreme se vidi koji su to intelektualni džinovi, da tako kažem. Ono što je meni vrlo interesantno, znači imamo praktično iz svih oblasti, od teorijske nauke, od praktičnih inženjerstva, umetnosti, prava, i to je jako široka priča. I kada imaš 27 osoba na 20.000 studenata, vrlo je velika verotnoća da se nikad neće ni sresti, jel tako? I tako zato je. Ovaj događaj je i ključan za njih i donosi njima jedan dodatni kvalitet u svakodnevici njihovoj, ja bih rekao, bar tako meni se čini sa strane. Jeste, mi kad smo gledali šta se dešava na Cambridgeu i Oxfordu, videli smo jednu razliku da je na Cambridgeu mnogo bolje organizovano, naši studenti su bolje povezani. To je nešto jako, izuzetno značajno. Mi zapravo ne možemo shvatiti koliko je to bitno, jer nismo u toj poziciji. Svi nekako misle, ode, upiše fakultet tamo, ode, uživa, provodi se, bude u društvu sa tokim kolegama. Međutim, to je isposništvo. Znači, tamo ima jako puno da se radi, jako puno da se uči. I oni bukvalno na neki način zaustavljaju svoje živote, kao recimo neko ode u vojsku. Dakle, on promeni sredinu, on ostane bez svih svojih, ostane bez podrške, bez razumevanja, bez trenutak opuštanja, bez, da kažem, zone sigurnosti. To je sve jako, jako bitno. I onda se pred njega postave zahtevi koji su neopisivi. Dakle, to i oni koji su genijalci svi do jednog, teško mogu da postignu. I na to se računa. I što je najveći fazon, nije samo prva godina teška, kao kod našto je bio ranije, nego svaka godina daje se gas. I sad neko to voli da radi, a iz ljubavi, i on to može izgura, ali u principu svima je teško. Znači, nema nikog da mi rekao, ja ovo sam levom rukom, kao što recimo se dešavalo ovdje u Srbiji. Tako da to je, da imate nekoga ko vas razume u takvom jednom okruženju, ja mislim da je to najvažnija stvar. Znači, neko ko je iz istog kulturološkog miljeja, neko ko može da vas razume tamo i kad način koji jecate i tako dalje, nekada kad se padne na kolena da vam priđe, da vas podigne i tako dalje, To je izuzetno bitno. I mi imamo prilično dobru zajednicu u Cambridgeu, tamo neka Exim fondacija, Peksim se zove fondacija, koja tamo zapravo ima neki program i tako dalje, oni se poznaju, postoje udruženje i tako dalje, dok je osobno to bilo onako više pušteno samo sebi. I zahvaljujući tome što smo mi dolazili i okupljali ih, naša, da kažem, ekipa tamo je počela bolje da funkcioniše, da se lakše okuplja, bolje razume, i oni koji su dolazili tamo, što je po meni izuzetno bitno, su imali kod i dočeka. Dakle, nije doista sami i sad da to nađe svoje potraje mjesec i dva, u ovom slučaju do ekipa koja vas dočeka, poželi dobrodošlicu, da vam osnovne informacije, uvede vas u priču, što je strašno značajno u tom životu, da što pre čovjek uđe, da kažem, da uskoči u sedlo i da može da da gas, jer izazovi su, kao što sam rekao, neverovatni. Da, fantastično. Ja sam propustio jednu stvar da kažem, pa ću iskoristiti u ovom trenutku za sav naš auditorijum, da mogu sve vreme našeg razgovora da postavljaju eventualna pitanja u komentarima na Facebooku, pa ćemo mi na posletku ovog razgovora pročitati i pitanje i probati da odgovorimo na ono što vas dodatno
zanima i interesuje. Pominje se u jednom trenutku, kad si pričao o stipendijama koje Univerzitet u Oksfordu daje, da uglavnom naše devojčice, ako se sećam kako si rekao, pokupe stipendije. Pa me sad interesuje i taj, ajde kažemo, ta vrsta odnosa momaka i devojaka u našoj studentskoj populaciji na Univerzitetu Oksfordu. Ili ima nekog primetnog disbalansa? Jesu li devojke zaista toliko posvećenije, fokusiranije, ili šta je u pitanju? Jednostavno, znači, filter je ovdje finansijski. Devojčice imaju prednost pri dobijanju stipendija. I to je, znači, da kažem, favorizovane su. To je jedna stvar. Što se tiče posvećenosti, ja mislim da su svi tamo posvećeni. Dakle, tamo niko nije slučajno došao. Tamo je svako imao takav život da je sve vodilo ka toj tački. Izuzetno je potrebno puno postići dok smo još u srednjoj školi. Jel tako? Mi smo ipak još jako mladi ljudi u tim godinama, nisu svesni šta treba da urade bi tamo stigli, ali to sve makom su to takmičari. Dakle, oni koji su se izdvajali još u osnovnoj školi svojim postignućima, ljudi, to su osobe koje su predani radnici i tako dalje. Tako da, generalno, filter koji oni imaju, oni se time i hvale. Oni kažu da imaju najbolji filter na planeti i ideja je zapravo da tamo dovedu samu elitu planete. Dakle, nisu finansijski toko da kažem organizovani u smislu plati pa dođi. I jednostavno su, njihova misija je da pronađu najbolje na svetu i da dovedu i da ih povežu u svoju alumni grupu. Oni se bukvalno hvale da imaju odnos sa 140 zemalja sveta. Tako da to je jednostavno. I vidi se odnos, recimo, engleskih studenata, odnosno britanskih i internacionalnih, je otprilike pola-pola u Oksfordu. Mm-hmm. Što je rijetko, u principu, ovi domaći dominiraju ubedljivije. Tako da to. I to je jedna odlika. Sjajno. Ja znam da si ti nama spremio i neke fotografije koje možeš da podeliš sa nama, pa ako smatraš da je to možda korak u kome možemo nastaviti, da kroz te fotografije malo nam pojasniš, da dočaraš atmosferu samog univerziteta, to je ovako jedno, kada gledamo, bajkovito mesto, kao da je vanvremenski jedan prostor koji pretpostavljam da dodatno na taj način inspiriše i te studente, i te profesore, saradnike, na kraju krajeva i svakog posetioca koji ode tamo da obiđe Oksfordski univerzitet. Tu si 100% u pravu. Otići na takvo mesto, recimo ja kad sam došao, moja impresija, kad sam došao u Oksford, ja nisam mogao da verujem da to zaista postoji. Dakle, to je kao da gledate neke filmske scenografiju koju će neko dođe da pomeri, a tako. Međutim, to se jednostavno nije dešavalo. To je zaista impresivno i taj centar, univerzitet je rastao u srcu srednjovekovnog grada, koji je inače bio opasan i zidinama i tako dalje, on je jednostavno deluje onako nestvarno. I meni je trebalo, prvi put sam došao tamo 2019. godine, trebalo mi par dana nekako da shvatim da to zaista postoji, da to postoji jako dugo. Ja sam gledao neke stare fotografije, gotovo ništa se nije promenilo posljednjih 100 i nešto godina. Znači, kako te fotografije postoje, to je onako baš kao da je zamrznuto u vremenu. I ne ponavljaju iskustvo. Ja čuo sam da je Cambridge sličan, ali mislim nije ni čudo, zato što to se desilo 1209. godine su zapravo otišli neki, da kažemo, profesori iz Oksforda i napravili su Cambridge. To oni Oksfordu neće baš da priznaju, ali to je jednostavno neka kao istorijska činjenica ili tako bar stoji, tako se podučava, da kažem. Ali da, ajde vidimo te slike, jednostavno reči to ne mogu da dočaraju. Da, znači to su oba su univerziteti sa tradicijom skoro 800 godina, ali? Tako je. Ajde kažemo ovako da se ne zna tačno kad je Oksford osnovan, ali da postoje zapisi da se podučavanje tamo odvijalo još 1096. godine. Da postoji zapis, recimo, prvi zabeležen inostrani, da kažem, student je bio neki Emo od Frizije, to je nizozemska današnja, koji je bio tamo 1190. godine. Dakle, mi pričamo o nekom, ajde kažemo, 11. 12. veku, to je baš jako davno. I evo da krenemo polako sa prvim našim događajem. 2019. godine idemo na Christchurch College. To je onaj college koji je poslužio kao inspiracija za filmove kao što su Zlatni kompas ili Harry Potter, naravno. A to je
kultno mesto u kultnom gradu, a mi smo ga izabrali zato što je tamo pokrovitelj prvog skupa princeze Elisaveta, zapravo njen otac, ona je povezana s tim mestom jer je njen otac knez Pale tamo studirao. Tako smo mi otišli i u arhiv tog koleđa, neke zapise pronašli o njoj i predali je na skupu. To izgleda, evo, iz ptičje perspektive prilike ovako. Znači, ako sam dobro razumio, princeza Jelisaveta Karađorđević je prisustvovala ovom prvom danu srpskih studenata 2019. godine, koji se odigrao u samom univerzitetu Oxford, ili tako? Upravo tako. Mi smo pokušali da organizujemo sve to i svi su govorili da to neće se desiti, ali kad je princeza Jelisaveta pristala da bude pokrovitelj tog skupa, onda je sve se promenilo. I ja moram da kažem da sam iskreno počastvovan što sam bio u društvu takve osobe. Mi smo se naravno i kasnije još i vidjeli, imali smo i zajedne nastupe na televiziji, tako vezano bar za ovaj skup, ali kad god sam bio s njom u društvu, meni je bilo fantastično, uvijek smo imali lepe priče, jedna osoba izuzetno širokih razmišljanja i uvijek interesantni razgovori. Tako da, eto, pored toga što je ona dala, da kažem, krila tom našem prvom okupljanju, koje je bilo zapravo ključno, mi smo, kažemo, imali smo tu priliku, to uživanje, Nebojša i ja da budemo zapravo u društvu tako jedne posebne osobe. Divno. Ja ću iskoristiti ovaj moment za nešto što nema direktne veze sa Oxfordom, ali ima veze sa Karađorđevićima, da podelim sa našom publikom da je naša članica i princeza Ljubica Karađorđević. Ona je farmaceut i prethodne godine smo kao Mensa Srbije napravili jedan sporazum o saradnji između jedne njene fondacije koja se zove Koreni i Mensa Srbije. Nadamo se da će u budućnosti tu imati dosta nekih aktivnosti. Izvini sad na ovoj digresiji, ali mi je nekako eto interesantno bilo zapomenuti. Jasno. Ajmo da vidimo. Znači, ova je slika posle tog događaja. U principu, ovo je većina učesnika. E sad, malo kako to izgledalo, evo, princeza se obraća skupu. Kako je ovo sala? Gde se ovo desilo? To je Krečeš. Jeste. To je tamo. McKenna Room se zove sala. Ona je prilično mala, jako je lepa, ali ono što je jako interesantno, nalazi se pored dining rooma, pored, da kažem, restorana. I to je u stvari kultno mesto. To je ono što mi vidimo u Harry Potteru i mi smo pitali odmah da li bi mogli da uđemo da u pauzi u tu prostoriju, veliku i velelepnu zapravo. Oni su rekli ne, tada studenti obeduju i to jednostavno nije moguće. Mi smo s tim morali da se pomirimo zato što su njihova pravila vrlo striktna. I sve organizacije mora se desiti 6 mjeseci ranije, dakle ništa ne može se desiti mjesec dana kao što nam neki normalan rok. Sve to mora da se propišu protokoli, ugovori i tako dalje. To je prilično bilo kompleksno. Ali desilo se to da kad smo pravili pauzu, oni su nas pozvali da dođemo u dining room. Zapravo dali su nam počasno mjesto gdje profesori sede i obeduju, tako da smo mi naravno to iskoristili da se slikamo. Evo taj prostor, da se slikamo, da razgovaramo. Bukvalno smo iskoristili, više od pola sata smo tamo bili, uživali. Ovdje vidimo dvije studentkinje, jedna je Mia, a druga je Dina, iza njih se nalazi naša ambasadorka u Velikoj Britaniji, koja nas je pozvala tom prilikom da budemo gosti u ambasadi za sretenje, pošto to bio 15. februar. Imali smo jako lijep kontakt. Ja sam na onoj slici malo pre video i druge neke sede glave, Oxford, da tako kažem. Jeste. I rekao bi da to nisu studenti Oxforda, već neki bitni ljudi. U prvom redu, da. U prvom redu, recimo, možemo da vidimo Sir Ivor Roberts, gospodin koji sedi onako malo nabrušten, da kažem, u prvom redu, sedi. On je zapravo 12 godina bio predsjednik Trinity College-a. Wow. Inače je bio i ambasador u SR Jugoslaviji, radio i sa Miloševićem, znači to vreme, tako da je on izuzetno velika ličnost i on je bio u prilici da ispriča studentima o Oxfordu, jer tu proveo baš jako puno vremena. I također da im kaže, ovo nije samo studiranje, ovo je mnogo, mnogo više od toga. Iskoristite ove trenutke da obogatite svoje živote. Recimo, prelepa jedna poruka koju on rekao na kraju svog izlaganja, a meni je danas onako odzvanja kao nešto što je zaista bilo bitno da se čuje iz njegovih usta. Pored njega i njegova supruga, a najbliže nama, da kažem, gospodin koji dodiruje svoju bradu, je zapravo bivši član parlamenta
i Andrew Tyree se zove i on je student, završio je Trinity College u Oxfordu, tako da je i on podelio neke svoje uvide. Znači član parlamenta Ujedinjenog kraljevstva, tako? Tako je. Onda ovde gospođa koja sedi u tamo negde sredini, pored mesta upražnjena, tu sedi princeza, je zapravo predsjednica, tadašnja predsjednica Mense Velike Britanije. I to je jako značajno zato što je upravo Mensa, da kažem, osnovana u Oxfordu, duše na Lincoln College-u, ali to je mesto rođenja svetske Mense. 46. je li tako? 46. tako je. 1. oktobar 46. godine na Oxfordu se štampa brošura udruženja i to je zvaničan dan osnivanja udruženja. S druge strane, baš zbog toga je ovo Međunarodni dan inteligencije koji inače i naša Mensa obeležava godinama unazad. Tako da imamo prilike da vidimo tu i da kažem prijatelje, pratioca princeze Elisavete, onda Dragan Vučur, komercijalni direktor Srbijagasa koji će biti sledeće godine sponsor našeg događaja, a iza njega je direktorica SBB fondacije koja je zapravo finansirala taj prvi, podržala taj prvi događaj. Tako odlično. Da, to je. Odlično. To je to, bila je tu, kao što rekao, i ambasadorka, i ona se obratila skupu, to su bile lepe. Također je bila Ana Drašković, koja je direktorica u Evropskoj banci za obnovu i razvoj, imala jako lep nastup i od tada smo i u kontaktu. Evo, recimo, ovo je Jenny Gill, sa naše ovako leve strane skroz, ona je postala prijateljica sa princezom, to je u Britaniji velika stvar kada možete da imate kontakte sa kraljevskom porodicom, tako da su njih dve postale, održale kontakte, ja se nadam, do danas. I ovo je, posle tog događaja, imali smo ovaj posluženje, imali smo i neformalni deo i priča, tako dalje, otišli smo na jedno mesto koje se nalazi uz zid, i to spoljašnji zid Oxforda, Turf Tavern se zove, krčma da kažem, koji je u to vreme držao čovjek svojih prostora, neki Aleksa Kecmanović, koji je inače iz Crne Gore, ali i on za tu priliku radio ono što nikada nije rađeno ranije, a to je da obezbedio jedan deo samo za nas i obezbedio nam piće od njegovom trošku, da kažem, nismo ni to tražili, ali on je to teo da učini, što je bilo zaista jako lep gest s njegove strane. Imali smo najbolju moguću uslugu, a s njim smo posle se i družili, da kažem, sledeće godine, tako da je izuzetan čovjek sa ovih prostora, sa jako bogatom životnom pričom. Inače, Turf Tavern je interesantan, oni tvrde da su najstariji pub u Oxfordu, da služe gost od 1100 godina. Međutim, ono što je jedino potvrđeno sada, postoje zapisi da plaćaju uredno porez od 1381. godine. Dakle, samo da ubacim perspektivu, to je bilo pre boja na Kosovu. Tako da, eto, čisto da... To se zove kafana sa tradicijom, pa da. A zašto je sa spoljašnje strane zide? Pošto tamo dešavaju svakakve radnje, a tako, koje nisu bile dozvoljene u gradu, tako da nije moglo da se napravi unutra, ali je, kažem, bukvalno prilepljena uz same zidine. Evo, ovde je trenutak gde naše studentkinje uživaju u društvu princeze i to je bilo stvarno onako lepo gledati. Ja sam to, eto, fotografisao više, nisam se nešto mešao u sve to, ali to su baš lepi trenuci. Pre toga smo imali jednu turneju po centru grada gde smo pričali, bilo divno vreme. Inače, svaki put kad odemo tamo je divno vreme. Do sad smo išli dva puta februaru, kada obično treba pada sneg ili bude kiša, međutim, mi smo stvarno uživali u suncu. Dobro. Sledeće godine idemo u Trinity College. Dakle, šta je bilo bitno? Bitno je bilo upoznati te mlade ljude, vidjeti šta njima treba, kako razmišljaju. Prvi put su mi skočili u Ambis, napravili smo neke pretpostavke, gledali smo da što manje rizikujemo, doveli smo neke slavne ličnosti i onda smo opipavali njihov puls, zapravo upoznali smo se s njima, razmenili kontakte i tako dalje. I onda smo razgovarali s njima šta im treba, bili smo tu kad nešto treba, neka pomoć, što možemo i tako dalje. U Trinity College godinu dana kasnije idemo naoružani iskustvom i znanjem i tamo smo malo drugačije koncipirali ceo događaj. Evo je Trinity College koji inače postoji i u Cambridgeu. Taj Cambridgeu je zapravo onaj kultni, ali ovaj u Oxfordu ni malo ne zaostaje. On je osnovan 1555. godine na da kažem, mestu gde je bio neki Durham College koji je osnovan 1291. Tako da ima veliku tradiciju, izuzetne studente i tako dalje. Bilo je prelepo obići taj kompleks. Recimo, ovo je taj njihova četvorougaona
struktura stolikuje većinu koleđa i mi smo imali prilike da uđemo u, i u restoran njihov i da obiđemo biblioteku i tako dalje. To je uvek, bismo u toj crkvi, da kažem, koja je uvek velelepna i to je uvek nešto posebno. I ovo je sa događaja samog. Imali smo izuzetne govornike, sljedeći fokus nam je bio zapravo da dovedemo ljude sa poslovnim iskustvom. Jer oni kad završaju fakultet ulaze u poslovni svet, to je njima stran svet i onda je bilo jako bitno da im prenesemo neka, da naši stručnjaci, naši iskusni menadžeri na najvišem nivou zapravo im prenesu neka svoje iskustvo. Kako stići tamo, koje su opasnosti, šta je bitno da urade, šta ne treba da urade itd. Ovo je sa predavanja koje sam držao na temu o zanimanju budućnosti. Potom je inače Dejan Cvetković koji je, da kažem, najviše rangirani naš čovjek u Microsoftu, inače lični prijatelj Bill Gatesa, je držao predavanje na temu dataizam. To je tim značajnije što je on dataizam uveo u Microsoft, tako da inače Global Technical and Sales Lead u Microsoftu. I to je bilo nešto zaista jako interesantno. Imali smo puno druženja tamo, puno priči, imali smo različite govornike iz naših kompanija, recimo bio je Strahinja Kustudić iz Nordeusa, koji je nevjerovatno je postavio prvo pitanje ko je ovdje čuo za Nordeus i očekivao se javiti možda njih 10, svi su digli ruke i napravio je izuzetno dobro predavanje. Olja Dakić koja je pričala ispred, on je direktor tada, komercijni direktor za 14 država, također smo imali i generalnog direktora Aleksandra Bakoča koji je direktor Algoteka kompanije koje je on osnovao i tako dalje. Tako da smo imali zaista izvanredne govornike i ono što je bilo jako interesantno, napravili smo i tribinu na teme koje su oni izabrali. Tada je to bila letnja praksa, rezultat tog skupa je zapravo i onaj dokument koji je Vuk napravio, a to je kako aplicirati uspješno za najbolje prakse. I ovdje recimo vidimo Anastasiju koja je zapravo sa koleđa, Cambridgea, iz Cambridgea je, nije iz Oxforda, ali ona također uzela aktivno učešće u toj tribini koja je bila inače izvanredna. Ja bih čak rekao, sve je bilo super, a ovo je bilo još na najvišem nivou. Tu smo zaista, zaista uživali. Divno, sad samo, izvini što te prekidam, pomenuo si Cambridge. Znamo da postoji veliki rivalitet između ta dva univerziteta. I obojica su u svetskom vrhu i možda i da kažemo, sinonimi za pravi neki svetski univerzitet su Oxford i Cambridge. Pomenuo si isto da su možda studenti malo bolje u Cambridgeu organizovani, ali koliko se sećam, postoji ideja da ovaj događaj u budućnosti obuhvati, da se proširi, da obuhvati srpske studente na Cambridgeu, ali sam u pravu? Pa zapravo mi smo ove godine, a do toga dolazimo uskoro, pozvali studente sa Cambridgea i imali smo veliko zadovoljstvo da budemo u njihovom društvu. Ali ne samo to. Mi smo zapravo pozvali i sve studente iz regiona, zato što malo koja na XU, da kažem, država sada ima dovoljno prisustvo u Oxfordu da može da pravi tako lepe događaje. Mi smo shvatili da je ovo nešto što je zaista izuzetno lepo, da nešto što puni srca i što ljude obogaćuje lepim sećanjima i lepim kontaktima. I onda smo tu mogućnost pružili i ostalima, nesebično. Tako da smo i pozvali sve. Postoji neki Oxford Balkan Society koji naši vode i oni su tamo u kontaktu i sa ostalim državama. Pa smo recimo i u našem okupljanju ove godine imali i goste iz Bosne, Hrvatske, Makedonije i čak i Švedske. Bio je neki lav naš student koji inače je iz Švedske, ali kako kažem, priča srpski, naš je 100%. Tako da su oni isto bili u prilici da podele te trenutke sa nama, a nama je bilo izuzetno zadovoljstvo da ih njih ugostimo i da jednostavno nekako, to su svi naši, a tako mi to doživljamo. Tako je u Mensi je ovaj region izuzetno povezan i ove godine se recimo najznačajniji događaj u svetskoj Mensi dešava u Budvi zahvaljujući toj povezanosti. Kada je postavljeno pitanje da će to mala Crna Gora moći da organizuje, pošto ona mala Mensa i relativno nova, onda je naša predsjednica Aleksandra Borović rekla, mi smo kao jedan narod, do skoro smo bili u istoj državi, sve što bude ustrebalo, a ne bude mogla Crna Gora, Mensa Srbije će da uskoči. I to je tako, sad pakujemo se uskoro
organizujemo i autobus, idemo dole da budemo s našim prijateljima. Tako da jednostavno, eto, to tako nešto, a ta atmosfera postoji među ljudima u Oxfordu i Cambridgeu. I ja znam da te Vrtić ti rekao, definitivno je tako, oni se stalno takmiče nešto. Međutim, kad smo bili na okupu, to je bilo nešto izuzetno. Tako da ja sam lično bio oduševljen i sa tim našim studentima iz Cambridgea. To su prelepi ljudi, izuzetno lepo vaspitani, jako dobri sagovornici. I ja se iskreno nadam da ću ih vidjeti sljedeće godine, pa da li ovdje, da li tamo, da li u Cambridgeu ili Oxfordu, totalno mi je beznačajno, bitno je samo da opet budemo zajedno i da doživimo nešto prelepo. Eto, to je. Jao, prelepo. Ja bih rekao da je to onaj efekat grudve, znači neka kritična masa koju si svojim, ajde da kažemo, energijom, idejom i okupljanjem ljudi oko sebe uspio da 2019. okupiš, pa se to prenalo na 2020. počinje da okuplja, znači, i EXU prostor koji je ipak povezan i kulturološki i jezički i na druge načine. Da li je to na pravi način ova dešavanja koje su stvarno fascinantna, da li su me imala neku zadovoljavajuću medijsku pažnju? Pa ne. Mi smo za prvi događaj smo imali podršku medija. Uh-huh. Zapravo Ivana Zarić, naša, ajde kažemo, vrlo poznata voditeljica, je propratila ovaj događaj i imali jedan nastup, sam imao pre njega, imao sam jedan nastup posle, uh-huh, zajedno sa princezom, i to je bilo zaista s njene strane vrhunski organizovan, urađen, inače jedna zlatna osoba. Ja sam zaista uživao u razgovoru s njom, da li zvanično ili nezvanično, stvarno je. I ona je imala istinsko interesovanje za te ljude tamo. Dakle, ona je mene postavila pitanja koja nisu bila komercijalna, koja nisu bila novinarska, nego su bila pitanja iz srca. A mi gledamo okolo upravo takve ljude, jer smo shvatili na tom putu za organizacije prvog događaja da jako puno ljudi prvo kaže da to ne može, pa onda pokuša da ignoriše, a onda kad to krene pokuša da preuzme. I imali smo baš loše iskustvo kada se to povuče po medijima, onda se svako prijavljuje, svako hoće da dođe, ovo je zapravo zatvornog tipa i onda se svi naljute. I onda kad se naljute, eto, baš su planirali da dođu, a mi to odbili, onda to bude loše. A mi želimo da radimo dobre stvari, a ne loše stvari. Tako da medijski to nekako nije toliko popularno. Medijski to nije tako nešto značajno u ovom trenutku, da tako je ostati i u buduće. Jer zapravo, ako malo bolje razmislimo, istorija pripada mišićima. Dakle, čovjek je došao do našeg trenutka snagom svojih mišića. I to je bio, ajde kažemo, najplaćenije, najtraženije, jer bez toga je ništa nije funkcionisalo. Ali od ovog trenutka, ja bih rekao da taj trenutak definitivno određuje pojava interneta. Budućnost pripada mozgu. I sad je jako bitno imati tu, da kažem, intelektualnu elitu, odnosno povezane mozgove koji će stvarati novi, dobri svet, a ne loš svet. I mi kao region, pošto gubimo jako veliki broj stanovnika, i to vratno i teško možemo da promenimo, ali ono što možemo da promenimo, što jeste suštinska ideja iz ovog skupa, jeste da ta deca, najbolje naše deca, da kažem tako, mladi ljudi, ne odu u inostranstvo besni, razočarani, napušteni, izopšteni, nego da ostanu povezani sa maticom i da učestvuju u njenom podizanju gdje god bili. Mi smo s njima razgovarali prve godine da li bi se vratili, i svi oni su rekli da bi, ali su svi dodali da su prilično sigurni da se neće vratiti jer jednostavno ne postoje uslovi. Pa naša misija tada postaje zapravo da pronađemo kompanije na ovim prostorima koji će imati potrebu za takvim stručnjacima i onda da im obezbede ambijent da će oni tete zasnaju porodice i da svoja dela, svoj uzor, pa Boga mi i svoj genetski, da kažem, potencijal ostaje na ovim prostorima, a ako slučajno i ne bude tako, ono da budu u kontaktu sa ljudima ovdje, da im prenose znanja, da ih postiču, da ih vode svojim primjerom. Dakle, to je ono kad sam pitao o misiji, to su ciljevi koji nisu zapisani, ali to je nešto što je uklesano, da kažemo, u srcima svih onih koji se bave ovom organizacijom ovakvog događaja. Eto, to je ovako opis. Predivno. Predivno, plemenito i patriotski, ako mogu da upotrebim tu reč. Sada vidimo, rekao si, ovo je jedno od dešavanja 2020. godine. Hmm. Ovo je na ekranu. 2021. Može? Može.
I dolazi korona, jel, 21. Da, da. Ovo je sada, znači, jedan dan ima taj zvanični događaj, imamo potom također program. Sutra dan se nalazimo u Merton College-u, ili kako mi kažemo na srpski, Merton College-u. To je kultno mesto. Ja tamo držim jednu radionicu od 3,5 sata vezano za strateško vođenje života. To je tema po njihovom izboru. Jer su oni, kad su vidjeli prvi put, proučili naravno mene na internetu, rekli, Peđe, mi smo želeli da imamo neke tvoje obuke. Ja sam rekao, nema problema, ovo je spisak, oni su izabrali šta hoće. I mi se tu družimo. To je poseban trenutak za mene, zato što sam ja dan prije toga išao, šetao Christchurch, ima neki Christchurch Meadows, to su kao livade, i onda sam gledao jedan izuzetno lep objekat sa velikim prozorima i tako dalje, ne znajući da ću dva dana kasnije da tu držim tu radionicu, i bio sam onako opčinjen lepotom tog Merton College-a, i imamo tu izuzetnu atmosferu, lepa priča, uglavnom taj događaj u Trinity College-u tadašnje, znači 2020. završava sa izuzetnim uspehom, svi smo presrećni, prezadovoljni i planiramo sljedeći da se vidimo sljedeće godine, međutim dolazi, kako si rekao, dolazi korona. I evo nas na 2021. godini. Znači razgovaramo Milan, Petra i Katarina, šta nam činiti? Oni hoće da nešto organizujemo, ja sam rekao, ako hoćete povučite, ja sigurno neću zaostajati. I mi smo krenuli u to i onda smo osmislili sve da bude blisko onome što bi bilo uživo, a da iskoristimo ono što ne možemo da, na fizičkom svetu. Tako da smo napravili jedno okupljanje gdje smo imali izuzetno zapažene goste, jer sada više nije problem prevoza, troškova smeštaja, hrane i tako dalje. Sad možemo da biramo s kim ćemo da se družimo na tom događaju. Recimo, sa ove leve strane gornjeg ugla se nalazi Stefan Milenković, koji je tada bio profesor u Americi. I ja kad sam ga pitao da li bi nam se pridružio, rekao, apsolutno nema problema, hoće, vrlo rado. I on je čovjek iz Amerike prisustvovao, bukvalno je utrčao je u sobu, sredio se i priključio se na naš događaj. Inače je izuzetan kao ličnost, i ja sam ga zamolio da nam priča kako ostati normalan, kako to neko koji je sa 7 godina počeo da svira ljudima kao što su papa, predsjednici Svjetskog saveza, Amerike i tako dalje, kako ostati normalan u svemu tome, jer nekako njega doživljavam kao zaista normalnog. I on je fascinantna ličnost generalno, on je bio vrlo skroman i podijelio je ta svoja iskustva sa nama. Vidim, jedan momka tu isto piše Veljko iz Levi 9 dole na ovoj slici. Delo je poznato, da. Delo mi je poznato, da. Inače, ovo, pored tvoje slike, snazi Milan Krastajić, to je taj momak koji pravi materiju iz atoma. I on je se ponudio još u Trinity College-u svako da uvede tamo i da mu objasni, i on je to i radio. Inače, izuzetan kao duša od čoveka, znači izuzetno je posvećen, radan, organizovan. I ja sam imao tu zadovoljstvo da budem i ove godine s njim, isto i prošle, kad je bila korona, on je dolazio ovamo, pa smo onda se malo družili, tako da je nešto zaista posebno. Tako da imali smo još neke govornike, recimo Nikola Mrkšić je bio, on je CEO Poly AI, se zove njegova firma, to je trenutno najjači softver za, da kažemo, virtualnog asistenta. Dakle, kad nazovete telefonom, javlja se mašina, ali prilike nema teorije da neko prepozna da razgovara sa mašinom. Tako da je to na tom nivou. Inače, momak sa izuzetnim iskustvom radio i za Apple, radio i za Google i tako dalje. Tako da to je, imali smo izuzetan sastav govornika. Ja moram samo da uskočim ovdje i da kažem da je bilo nevjerojatno iskustvo i čast meni što sam bio deo toga, i eto da nešto dobro od da kažem, te situacije koja se te godine desila, da ljudi su se snašli, da se u virtualnom svetu zapravo smo se okupili. Ovo je samo, ovo šestoro ljudi je samo u jednom trenutku se našlo na jednoj platformi u jednoj od soba. Zapravo ovo je jedan kružok ljudi koji je pričao nešto neformalno, bilo je mnogo više učesnika, i evo, upravo sam ovo želeo da vidim, da nam ispričaš kako je izgledalo to uraditi u virtualnom svetu. Ja sam bio fasciniran alatom koji je tad korišćen. Meni je to bilo totalno sledeći nivo organizacije ovakvih događaja, da ljudi nisu fizički prisutni, a da dobiju neke benefite, da mogu da šetaju jedni od drugih, da prilaze različitim grupacijama, da se uključuju razgovore. Možeš nam malo tu samo
pojasniti o čemu se radi, kako je tvoja impresija i iskustvo. Ja sam bio apsolutno oduševljen. Da, mi smo imali zvaničan program zapravo u ovoj formi kao sad što imamo, znači na Zoomu, a onda smo otišli u jedan virtualni prostor koji smo mi u jednoj platformi osmislili i ovo što vidite dole, taj tlocrt koleđa je zapravo deo našeg arhitekta, on se zove Nikola Kustudić i to je naš mladi arhitekta koji zaista se posvetio, ovo mi smo razgovarali kako je to moglo izgledati, on je napravio tu neke amfiteatre, imamo opet četvorugalnu strukturu zgrade i svi smo mogli da se šetaju, imate gore, piše, recimo tamo ispod moje slike piše D Nordeus, D CTF Srbija, D Levi 9, D Petnica, D Vega IT i bukvalno su svi išli tamo da ih neko interesuje, kad se približe uskaču ovu grupu kao što vidimo, ovdje sam ja u grupi recimo sa Jovanom Ivanovićem koji predaje na Merton koleđu ove godine među predavačima tamo i to je onako, imao sam prilike s njim da obiđem malo Merton i zaista je bilo vidjeti neke stvari koje ne možete drugačije nego da ste profesori nešto impozantno. I naravno svaki neko Kustudić iz Nordeusa se priključio, onako on je postao fan cijele ove priče i on kad tu dođe jednostavno širi tu svoju pozitivnu energiju i tako dalje. Ali kao što si rekao, sve ove krugovi koje se dole vide, to su osobe koje razgovaraju, koje stoje kao u kružoku i onda neko može da se priključi. Kako mi se približi, on se pojavio na njihovim ekranima, a oni na njegovom. Tako da je to bilo jako interesantno. Ja sam išao od grupe do grupe i onda sam učestvovao u pričama. Recimo, imali smo muzičari koji su se okupili na jednom mjestu, pa smo imali recimo fizičare na drugom i tako dalje, ali su se i mešali. I to je zapravo meni bio najbolji deo. To je trajalo sat vremena, mislim bit će dosta. Međutim, ispostavilo se da je to bilo jako malo, da je to proletalo. I onda, kao sljedeći put budem to pravili, bit će bar 2 sata. Ali cijela priča je jako interesantna. I iako su svi došli, to mi je žao, neki su neće da gube vrijeme na to, pa su vratili poslije na nastavak zvaničnog dela, ispostavio se da je to jako interesantno i za uspostavljanje kontakata jako korisna stvar. Da, ovo je bilo prvi put da sam ja video u online režimu mogućnost tog minglovanja, kako bismo jel rekli, odnosno tih ćaskanja, prilazaka, upoznavanja i tako dalje, bilo je zaista savršeno. Jeste, evo, ovo je jedan od 2 ekrana, tu mašemo na kraju i prelepog događaja i kao što vidimo tu je Sandra Borović koja je predstavljala Mensu na tom skupu, ali to su zaista sad da kažem i recimo Filip Živanović koji je doktorirao teoretsku matematiku, to znači on kaže matematika je pojela ostale nauke, nije potrebna više fizika, matematika sve objašnjava, to su jako interesantne priče, to može samo s takvim ljudima da se takav odnos ima, da se uđe takvu konverzaciju, da kažem. Tako da, eto, to je to prošlo, prošlo je fenomenalno i onda smo ove godine pomirili stvari zbog korone, nismo mogli da se vidimo u februaru, a smo se zato vidjeli krajem 1. maja, znači krajem aprila i početkom maja. I evo ga, ove godine to bio Merton College, a zašto je on meni jako bio interesantan? Zato što je on spada u 3 najstarija koleđa, znači osnivača faktički u Oxfordu. A ako gledamo po statutu, možemo da kažemo da je najstariji, jer on ima svoj statut definisan od 1264. godine. Ostali su dobili tek 1280. godine. Mislim, kad kažem tek, to ovako stvarno smiješno zvuči. Ali je on prvi dobio svoj statut koji ga definiše kao nezavisnu akademsku instituciju. I jako dalekovidno, njegov osnivač koji se zove Walter de Merton je zapravo superstar 13. veka. On je bio na najvišoj poziciji omiskog kraja i kod Edvarda I, a isto tako pre kod Henrija III. I zapravo to je čovjek sa najvećom moći posle kralja koji je bio i regent Velike Britanije kad je Edward bio u ratnim pohodima. Tako da je u pitanju čovjek koji je imao izuzetnu moć, a vidi se i bio je pravi vizionar. On je osnovao Merton College na osnovu zadužbina. Zadužbine su bile tu zapravo osnovane da obezbeđuju održivost koleđa, dakle da ga finansijski i drugi način ne podržavaju. I jako interesantno da tamo na ta Merton College nekoliko stvari su prvi put na svetu neke čak napravljena, recimo četvorugovna konstrukcija zgrade koja je prepoznatljiva za koleđe je upravo tu prvi put urađena.
Potom se ona hopira u okviru Oxforda i Cambridgea, a potom se širi planetom. Recimo, najstarija akademska biblioteka koja još uvek, da kažemo, neprekidnog trajanja do današnjeg dana se nalazi isto tamo. Također možemo da kažemo da imaju izuzetnu listu, oni su akademski možda i najjači koleđ u Oxfordu, znači na svetu. Recimo, interesantno mi reći da je Tolkien, kad je pisao Gospodara prstenova, je zapravo bio predavač, bio je profesor na Merton koleđu. Tako da to je jako interesantna institucija. Da ne dužim, mogu da pričam ovo jako puno, zato što je meni to jako sve interesantno. Ali... Tema je jako inspirativna. Ja bih samo da podsjetim publiku da ukoliko imaju nekih dodatnih pitanja, slobodno ih napišu u komentarima i onda ćemo odgovarati na njih uskoro. Pošto je već dosta pričamo, ja ću da ubrzam malo, nažalost. Ovo je. Dakle, evo ga, Aleksa Gordić priča kako sam stigao sa ETF-a na DeepMind, u DeepMind. To je kompanija, da kažem, Google-ova kompanija za veštačku inteligenciju. Dakle, momak je iz Beograda stigao u London i radi sa najvećim umovima na planeti. On je dao konkretne savete šta radi, šta ne radi i kako ljudi mogu da stignu tamo gde žele, faktički ispune svoje snove. Dakle, ovo događaj su obeležili vrhunska predavanja. Onda smo obišli malo koleđ, uživali u njegovim detaljima. Onda se samo login obratio skupu, on jedini bio online. To je čovjek koji je prodao igricu Talking Tom, bila je prilično poznata, za milijardu dolara jednoj kineskoj kompaniji. I on se bavi, njegov cilj, osnovnu kompaniju vrhunsku u Srbiji, zove se Login Eco. Oni su kupili preko 4000 hektara u Vojvodini i sada cilj im je da spuste cenu proizvodnje organske hrane da bude otprilike egal sa konvencionalnom proizvodnjom, jer njegova ideja je da hrana, zdrava hrana treba da bude privilegija bogatih, već da svako može to sebi da priušti, i on je uložio svoje novce, svoju pamet, svoje vreme tamo gde velike kompanije neće. Od njega smo čuli, ajde kažemo, kako plemenito voditi biznis i principe koje je podijelio s nama su nešto što ja jako želeo da studenti čuju. Potom je bio jedan od osnivača Nordeusa, Ivan Stojković, i on je ovaj pričao jako dobro predavanje napravio, izuzetno, i bila je oko ideja šta smo pokušali, kako smo pogrešili i šta smo naučili. I to je bio lekcija za lekcijom, to je nešto što su studenti gledali netremice, on je to uradio na vrhovskom nivou, ja danas još uvijek se sećam priče takve. Imali smo naravno dosta druženja, evo ovdje možemo da vidimo i neke momke iz Bosne, iz Makedonije, iz Švedske, on glavaš sam pominjao i tako dalje. Milan Krstavić je pričao o kvantnim simulatorima kao vazdušnim tunelima kvantne mehanike i prilično na visokom nivou, s obzirom, iako je on pokušao da to spusti na svima razumljivo, dosta interesantno za sve studente. Ja sam pričao o metaverzumu i posle tog predavanja o metaverzumu zapravo mi smo napravili tribinu o metaverzumu i imali smo tako dobar sastav gde nisam mogli da sanjam, zato što smo imali sve profile koje su potrebni da sagledamo iz svih perspektiva, od pravnika, državne uprave, filozofije, programiranja, a Ivan i Aleksa su isto izašli na podijum i bili su faktički panelisti zajedno sa mnom. Oni imaju konkretne iskustva u svemu tome, oni se time bave, oni su ušli jako, jako daleko, otišli su jako daleko u svemu tome, tako da smo imali neverovatno dobru tribinu. Sljedeći dan, to je 1. maj, po celom Oxfordu se dočekuje proleće, to je taj jedan poseban dan, u 6 sati ujutro to sve kreće, tako da svako tu pokazuje neke svoje igre i tako dalje. Ovo ja držim, posle toga ja držim radionicu na temu donošenja odluka, koju smo imali nekih 15, ja mislim, studenata, i bilo je isto fenomenalno. Boga mi su analizirali na treću decimalu sve. Potom idemo na ručak i odlazimo u jedan zamak koji je u blizini Oxforda. I to je nešto zaista posebno. Dakle, to je nešto što nismo mogli da zamislimo. Ovo je s druge strane. Imali smo prilike da vidimo vitezove. To ćemo vidjeti kasnije. A ovo unutra, ta cela palata je neverovatno raskošno sređena i mi smo prošli kroz celu palatu, videli sve. Inače, tamo je Winston Churchill rođen. Tako da, evo i vitezovi, imali smo prilike da prisustvujemo dvoboju vitezova, koji je bio izuzetno ozbiljan. Ja sam mislio da će to biti samo kao
predstavit ću ti, to je bilo odlično. Dakle, tri dana izuzetnog provoda, ovo je, organizator je vidno umorni posle svega što je prošlo. I vidno nasmejani. I da, to je veliko zadovoljstvo kad to završi. Eto, to je najuža ekipa koja je iznala ovo na svojim plećima, i prethodni događaj i ovaj. I što se mene tiče, ja sam tu, spreman sam za pitanja, ako ih ima. Prelepo, možda da isključiš samo ovaj share screen da se i nas dvojica vidimo bolje. Ovo je tema koja je jako inspirativna, mi smo već ispunili vremenski okvir predviđen, ali evo, zbog publike ćemo produžiti još koji minut. Imamo nekoliko pitanja. Jedno je kako ponuditi studentima najprestižnijeg univerziteta neko predavanje koje nemaju u okviru svojih studija? Šta je to, koje su to teme, šta je to što njih, videli smo da u okviru ovih dešavanja ti i ostali držite neke radionice i predavanja i da su prilično zainteresovani da uče još, iako je njihov boravak tamo sav se svodi na učenje i žrtvu, oni su željni da čuju još nešto. Koje su to teme? Pa da, definitivno one teme koje nisu pokrivene kurikulumom i predavači koji dolaze, koji drže, treba da znaju šta pričaju. Pričali smo o Dejanu Cvetkoviću. Kad čujete priču o dateizmu, iz njegovih usta to ima posebnu težinu. Dakle, ja sam mogao slušati neke druge predavanje, ali kad čovjek to uvodi u jednu način kompanija na svetu, onda to ima zaista drugu konotaciju, skroz je to drugačije. Ja pričam ove teme koje ja držim, ja predajem posljednjih 10-15 godina, tako da, i nije lako, ja mogu da kažem da su oni jako zahtjevni što se tiče, recimo, donošenja odluka. Oni su to išli, obično se zaokružuje pristup prilike onako, oni su na treću decimalu išli i čak su neki hteli da idu do krajnosti. Tako što meni tiče, zaista je izazovno. Ja to mogu da izguram, jer kad ima čovjek neko takvo iskustvo, veliko je da to nije problem. Ali da li ti aktivnosti u Menci pomažu da se izboriš sa tako zahtevnom publikom? Ja bih rekao apsolutno da da. Dakle, ako me, da, to, meni se me to naučilo, ne mene, nego sve nas koji smo dugo u Menci, tako. To je ta vrsta publike. Ja se osjećam tamo kao kod kuće, meni je to sasvim, sasvim poznat ambijent. Znači, nije lako, ali u principu pustimo da oni izaberu. To je, ja obično ponudim neke ideje, šta bi mogli, ili oni predlože nešto, onda mi nađemo govornika. Tako da, kad imate studente koji su u organizaciji, onda to pojednostavljuje stvari. Nema puno pretpostavki, nego možete da dobijete pravi podatak. Odlično. Imamo pitanje, da li je neko od ovih svih predavanja možda snimljeno, da li se može negde pogledati i pronaći online? Ja mislim da smo snimali na Trinity-u nešto, ali ja mislim, ne, sigurno nije na online, ja bih to znao, zato što to u mom posjedu. Ali eto, nije loša ideja, možda stvarno da postavimo tako nešto. Eto, da ljudi osete delić atmosfere. Jer nije, to je snimljeno tako što stavili mobilni telefon i otišli. Znači, to nije nešto što je u vrhunskom kvalitetu. Ideja je bila samo da imamo ovu uspomenu za nas. A ove godine nismo ni snimali, što, evo da budem iskren sada, kada razgovaramo, me srce boli, jer nisam imao presto da će tako biti dobro. Da sam imao presto, ja bih angažovao profesionalnog kamermana, jer ono je bilo stvarno, svaki trenutak je bio dragocen, eto, bukvalno tako. Ovo mi zvuči kao ono što kaže naučena lekcija, ovo što me vodi ka daljem pitanju i čime ćemo verovatno i zatvoriti ovu sesiju, a to je koji su onda planovi za budućnost? Pa, ja sam hteo da odustanem od ovog svega 2021. godine kada je došla korona, zato što to jednostavno, to je volonterski poduhvat koji traži čovjeka da se posveti. Ja hranim porodicu i onda sam nekako, bilo je teško da odlučim da uđem ponovo u to, međutim, kad vidite tu želju tih ljudi, onda sve to pada u vodu. U ovom trenutku, ono što znam, da organizacioni tim s kojim sam radio do sada je odlučio da nastavi sa ovim. I rekli su da su ljudi iz Cambridgea sad mogu to upoznati s tim bolje i da ćemo naprijed to bude masovnije, uspešnije i tako dalje. Ali ja ne znam ovom trenutku šta će biti, zato što ću s njima da započnem tu temu za koji mjesec tek. I onda ćemo početi da razgovaram šta ćemo i kako ćemo. Dakle, po meni je osnovna stvar kontinuitet. Ako on opstaje, onda učimo i onda se prilagođujemo i onda postajemo sve značajniji, dragoceniji za studente tamo. A kod tih studenta, jer se oni i menjaju. Oni provedu nekoliko godina tamo i potom dolaze neki novi. I sad ono što je meni samo jako bitno, da naša zajednica tamo opstane. Jer sve manje odlaze studenta zbog tih situacije trenutno u kojem živimo i tako dalje. I postoji loš scenariju koji kaže da ćemo opet ostati na 2 ili 3 studenta, kako je to bilo pre recimo 20 godina ili 15.
što bi bilo poražavajuće za ovu zemlju. Tako da, eto, ja se nadam da će to ipak ići nekim povoljnijim scenarijom, da ćemo imati bolju priču u budućnosti. Tako da ja ne planiram daleko. Moji planovi koji imam sa ekipom su za sljedeći put, za sljedeće godine, pa ćemo vidjeti. Eto, to je. Nažalost, yes. Najbolji odgovor koji mogu da dam na to pitanje. Dragi Peđa, hvala ti puno na vremenu i trudu uloženom da nam dočaraš atmosferu sa Univerzitetu u Oksfordu. Nadamo se da možda i među publikom koje je slušao ovaj online događaj se nađe neko ko može na neki način isto da doprinese celoj priči u budućnosti. Dragi svi, hvala vam na pažnji. Gost je bio Predrag Đukić, potpredsjednik Mensa Srbije i idejni tvorac i motor pokretač, sada već mogu da kažem, posle 4 godine tradicionalnog okupljanja, odnosno dana srpskih studenata na Univerzitetu Oksford. Bilo je zadovoljstvo da Peđa pričati sa tobom kao i uvek i mogli bismo ovako i do duboku noć, ali ostavit ćemo nešto i za offline, što kažu. Nego šta. Unapred se radujem tebi, hvala Veljko na energiji, na strpljenju i kao i uvek uživao sam u tvom društvu. Laku noć svima, prijetno. Prijetno.